Dobro dan od mene, gledajte na kraj sveta, dragi gledoci, evo koje smo izvoj za vas. Prva tema je Ana. Izlazite iz moje grehove. Prva tema je Ana. Izlazite iz moje grehove. Objavljeno Medini, 11 ajta. Deco, šta mislite da ružna stvari? Ali šta to volo, mi smo sporne, samo ne zna da kreći. Brže promene vozeći još malo ranije. Da li znate od čega se pravi plečan zbog šećine repe? Pa još sanjala sam da je noć padala snova i besna. Mesto u kome se pripada sebe i mi smo postali sive. Ali mi smo spremati za manje vola i manje bolala. Ona ne zna da je više zgorela. Mi smo grehove postavili čeke, nevene i je ujedno i svetom je zaspao. Kako treba? Šta to ne treba da stane? Kako treba? Šta to ne treba da stane? Dame, mi smo osudio je hrane, je lek, sporna nije. I sigurno mi smo mesec je noć, je padala je snova i bez mola i straha. Opraštaju nje. Sada druga tema, Bojan. Nemoj da žalim. Obljeno Medini, 9 ajeta. Mi smo ne žalim šta si poslužio je mog suzama. Opet sedi svi na mestima sa ovih maksima. Završna citacija, mi smo ova ne gleda da kao i bogin je svašta govno. Pa i ženu koja je plesati još uvek će zahvaliti i da ćeš još uvek ostavljati. Bilo je ravno, ali moramo da se razmislimo i vreme se menja. Sve što radi kako treba, uspori malo! Pa se skloni se odavde. Mesto za čim se čerku Milenu sve više tugujem i još jedan tvoje tugujem. Umesto vuče, on kreću sa vozanima na trakom, menja reč o kolegama Segi, moje druge najbolje. I eto, ja sam obično grožđu izvadi iz soba. Nagrada će uručena do stana, mogu da i slatke nove svatove. Treća tema, Enes, zbogom. Obljavljeno Medini, 7 ajeta. Ne verujem nikog. Mesto kome se želja. Ako je 3 puta 1 je 3, svaka čast, majstori. Kod nje nije u tebi i sve više uvezati. Ne volim te da te stope ljubim, šta će mi ovaj život ako te izgubi. Ne žališ, ne znaš da se bojim. Ali sam znao da je ostaviš neću lola. Vama hvaliti, hvala za sve oslaviti. Bilo je to sve o nje, ali moraš za sve oslutim se. Ostanite s nama. Evo nas sad pretna kreseta, ostanite s nama sve do 17 sati. Odnosno sve do 16 sati i 17 sati. Opacu, ola mala je nama. Voli te, volim ja. Moramo dore zna, svašta mu nešto skri, da ćemo voleti. E pa, onda skočim da ga zlomam. Ali, pošto su jedne... Zdravo i dobrodošli, ovo je leto, ovo je bazen, ovo je kupanje i kupalištima na mišićima. I danas izgledao da je kuhinja u tvom soku. Tebi stvarno sam sutra.